Dame i gospodo, otvaram 7. sednicu Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, po meni i po mnogim članovima odbora, najvažnijeg odbora u Narodnoj skupštini. Sednici trenutno prisustvuje 10 članova i čekamo gospođu Jasminu da se... Da pomognete gospođi Jasmini. Pomozite gospođi Jasmini da... Sednici prisustvuje 11 članova odbora, te konstatujem da postoji kvorum za punovažan rad i odlučivanje. Sednici prisustvuje predstavnici Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, Branislav Nedimović, ministar, dobrodošli, Zoran Janjatović, pomoćnik ministra, dobrodošli, Radivoj Nadlački, savjetnik ministra, dobrodošli, Nataša Milić, VD, direktor Republičke direkcije za vode, dobrodošli, Milan Njegovan, Republička direkcija za vode, dobrodošli, i Dragan Glamočić, savjetnik premijera za oblast poljoprivrede. Za ovu sednicu predložio sam sledeći dnevni red. Pod 1. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju koje je podnela vlada, broj 320/3198/16/6. decembra 2016. godine, u načelu. 2. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju koje je podnela vlada, broj 320/3197/16/6. decembra 2016. godine, u načelu. 3. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o vodama koje je podnela vlada, broj 325/3193/16/6. decembra 2016. godine, u načelu. 4. tačka razno. Da li ima predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ne. A ako ne, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Molim, glasajte. Za 11, protiv niko, uzdržanih nema, glasalo 11, saopštavam da smo usvojili dnevni red. Predlažem da se u skladu sa članom 76 Poslovnika Narodne skupštine obavi zajednički načelni pretres o tačkama 1 do 3 predloženog dnevnog reda. Molim da se izjasnite o predlogu. Izvolite. Ako nekom treba pomoć, neka... Saopštavam rezultat za 11, protiv niko, uzdržan niko, glasalo 11. Saopštavam da smo usvojili predlog o zajedničkom načelnom pretresu o tačkama 1 do 3 predloženog dnevnog reda. Konstatujem da je predlog prihvaćen. Molim predstavnika ministarstva da uzme reč. Reč ima ministar poljoprivrede, gospodin Nedimović. Izvolite. Samo trenutak, pomozite. Sačekajte, izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Hvala svim članovima odbora i svim narodnim poslanicima i predstavnicima medije što se danas nalaze na ovoj sednici odbora. Ja ću iskoristiti priliku da vas upoznam ukratko sa razlozima predlaganja izmjena i dopuna Zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju, izmjena i dopuna Zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju i izmjena i dopuna Zakona o vodama. Počeću od izmjena i dopuna Zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju. Mnogo se pričalo o IPARD-u, o blokirajućem faktoru u procesu evrointegracija. Predlog ovih izmjena i dopuna zakona ide upravo u tom kontekstu, kako bi se omogućilo korišćenje IPARD sredstava, kako bi se utvrdile proceduru za njegovo odobravanje prema podnosiocima zahteva, rokovi koji su predviđeni u ovim IPARD procedurama za odobravanje aplikacija, kasnije i za realizaciju finansijskih sredstava po odobrenim projektima. Podsjetit ću vas da je ovo jedno od preduslova za otvaranje poglavlja 11 regulisanja priče oko akreditacije Uprave za agrarna plaćanja i integracije IPARD sredstava. Sve su ovo stvari koje su utvrđene u skladu sa okvirnim sporazumom i posebnim sektorskim sporazumom
ono što je jako važno reći kod ovog zakona, izmene i dopune ovog zakona, da ćemo omogućiti potpunu transparentnost ovog IPARD procedure. Tih 175 miliona evra koji stoje na raspolaganju Srbiji, nama je ideja da tokom sledeće godine bude objavljen prvi konkurs, ovim se stvaraju neophodni preduslovi, ali isto tako, izmenama i dopunama zakona predviđeno je stvaranje nekih alata koji do sad nisu poznati bili u našoj praksi, pre svega ustanovljavanje ELPIS-a, sistema identifikacije parcela, kako bismo što lakše mogli da sprovedemo procedure oko komasacija, oko identifikacije parcela i kontrole direktnih plaćanja. Do sada tu situaciju nismo mogli na kvalitetan način da sprovodimo. Isto tako, uvode se i kontrole na licu mesta, tako da se stvaraju mogućnost službenicima da direktno izlaze na lica mesta onima kojima su odobreni ovi projekti i da se na taj način, na kvalitetan način, uspostavi sistem kontrole. Što se tiče drugih alata, isto to je prisutno i ustanovljavanje FADN sistema, sistema računovodstvene kontrole poljoprivrednih gazdinstava, sistema tržišnih informacija u poljoprivredi Srbije, kako bismo mogli da imamo kompletan sistem svih cena koje poljoprivrednih proizvoda koje postoje na prostoru Srbije, ali isto tako i da možemo da omogućimo da svi učesnici u sistemu su dužni da dostavljaju Ministarstvu poljoprivrede informacije kako bi na što kvalitetniji način kreirali sistem informisanja poljoprivrednih gazdinstava, da bi oni mogli da imaju sve informacije kako bi kvalitetnu poljoprivrednu proizvodnju mogli da realizuju. Mislim da što se tiče ovog zakona predstavlja jedan veliki korak napred, potpunu integraciju evropskih standarda u sistem funkcionisanja naše poljoprivrede, ali u onom delu koji se odnosi na zemlje koje su u statusu pred pristupanja Evropskoj uniji. Tako da jednom za svagda ovu priču stavimo iza sebe i da učinimo mogućim i poljoprivrednim gazdinstvima i prerađivačima da mogu da budu korisnici sredstava, jer da nemamo ove izmene i dopune zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju, ne bismo mogli da idemo napred u procesu evropskih integracija i odobravanja ovih sredstava. Što se tiče izmene i dopune zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju, nama je ideja da proširimo krug onih koji mogu biti korisnici sredstava iz budžeta Republike Srbije, pre svega u sektoru stočarstva. Mi imamo dobre perspektive na srednji i duži rok sa goveđim mesom, da bismo na kvalitetan način mogli ovaj sistem da uredimo, naročito onim delovima Srbije koja važe za devastirana područja. Došli smo na ideju da uvedemo jedan podsticaj kojim bismo mogli da podržimo očuvanje broja krava koje su baze za proizvodnje teladi za tov i proizvodnju junećeg mesa. Srbija ima vrlo dobre uslove za proizvodnju kvalitetnog junećeg mesa i sa jednim od alata, jednim od mera koje se sadržane u izmenama i dopunama zakona o podsticajima, nama ideja da na ovaj način finansijski pomognemo one koji žele da se bave ovom proizvodnjom, ali isto tako i one koji zbog kvaliteta mleka koji se proizvode, da opružimo i mogućnost da uđe u ovaj drugi sektor i da mogu da kvalitetan način da prodaju svoje grla. Isto tako, ono što bi posebno naglasio, mi ćemo uvesti mere podrške za mlade poljoprivrednike, one su sadržane u posebnim odredbama izmene i dopunama zakona o podsticaju. Kasnije ćemo kroz podzakonska akta potpuno urediti ovu oblast. Ideja nam je da naročito stimulišemo mlade poljoprivredne proizvođače, pogotovo u onim devastiranim područjima gde imamo pražnjenje demografsko, pogotovo istočna Srbija, južna Srbija, naravno ovo se neće samo odnositi na njih, ali ideja nam je da na principu davanja sredstava ne po ostvarivanju određenog troška, nego unapred da određenu
koju ćemo sredstava davamo malim poljoprivrednim proizvođačima, kako bi mogli da uspostave sistem poljoprivredne proizvodnje. Planirani su i podsticaji za razvoj specifičnog pristupa planiranju ruralnog razvoja kroz formiranje takozvanih lokalnih akcionih grupa. Tu potpuno implementiramo evropske standarde koje postoje u domenu ruralnog razvoja i ideja nam je da znatno uvedemo red kod klasifikacije mera ruralnog razvoja. Što se tiče trećeg propisa, to je predlog izmena i dopuna zakona o vodama, nekoliko je osnovnih razloga zašto se mora pristupiti izmenama propisa. Postojeći propis je donet 2010. godine. Nakon toga smo imali nekoliko sistemskih zakona koji su regulisali u statusnom smislu na drugačiji način i objekte i vode, i vodno zemljište, pre svega mislim na zakon o javnoj svojini, zakon o planiranju i izgradnji. Postojeći zakon nije nam dao kvalitetna rešenja u načinu upravljanja ovim prostorima. Zakon o javnoj svojini posebno upućuje u pogledu raspolaganja i upravljanja vodnim zemljištem, a zakon o vodama nije sadržao elemente u tom delu. Isto tako i kod zakona o planiranju i izgradnji, što se tiče objedinjene procedure, mi apsolutno naš postojeći zakon o vodama nije poznavao ovaj alat i to je ono što je predstavljao problem. Zakon o postojeći o vodama ima one instrumente koji su arhaični i koji su govorili da ukoliko neko želi da bilo šta gradi, mora sam da ide od nosioca do nosioca javnog ovlašćenja, da traži dokumentaciju. Ovim i u ovom sektoru i u sektoru građenja koji se tiče voda, mi omogućavamo da imamo jednu ubrzanu proceduru i da su nosioci javnih ovlašćenja, da je konkretno bilo da je reč direkcija za vode ili na nivou Vojvodine pokrajinski organi, da su oni obavezi da pripremaju, da prikupljaju informacije za donošenje vodnih uslova i vodnih akata. Što se tiče zakona javne svojine, mi smo imali do sad potpuno neuređen sistem vodnih površina, da ne kažem da je bio po principu ko pre devojci i njegova devojka u pogledu vodnih površina, naročito uz, da kažem, atraktivne vodene površine Dunav, Sava i druge reke koje postoje na području Srbije. Potpuno je definisana procedura, biće sprovođena licitacija, definisan je način na koji će se obavljati čitav ovaj postupak, izuzeci od plaćanja kad je reč o državnim organima i mi na ovaj način uvodimo potpuno red u ovu oblast. Druge izmene i dopune koje su sadržane su direktno posledica svega onoga što se dešavalo 2014. i 2016. godine u delu upravljanja vodama, u odnosi se pre svega na poplave koje su postojale. Idemo na princip umesto administrativnog upravljanja, dakle da je čitav vodeni prostor podeljen na administrativne površine. Slivovski sad to obrađujemo iz jednog prostog razloga, jer reka možete da upravljate isključivo na osnovu pozicije i kretanja reka, ne možete da poznajete barijere. Primera radi, imali smo situaciju i sa, naročito sa Savom, gde je do određene tačke u pogledu prevencije i sanacije posledica poplova da upravljale vode Vojvodine, a već na 200 metara odatle imali ste situaciju da su morali da upravljaju Srbija vode, onda na njih se kačile posle tamo Beograd vode, a nije postojao sistem koordinacije i onda imate situaciju koja vam se dešavala. Naročito je primer Obrenovca bio karakterističan u tom delu, gde smo imali još dodatne vode koje su išle iz zaleđa i na ovaj način želimo potpuno da izmenama i dopunama zakona o vodama implementiramo ona iskustva koja postoje u Evropi, koja su sadržana u evropskim direktivima, da na kvalitetan način upravljamo vodnim prostorom, kako ne bismo više imali situacije koje smo imali 2014. i 2016. godine. Isto tako propisuje se obaveza donošenja plana upravljanja vodama, koji moraju kasnije biti sprovedeni kroz planska i urbanistička akta, iz jednog prostog razloga, jer ako ne znate granice vodnih prostora, vi ste
kasnije u problemu i kod samog građenja. I onda imate milion problema koji se pojavljuju ukoliko urbanističkim i planskim aktima ne budu sadržani ovi uslovi za građenje uz reke. Još jednu stvar koju bih želeo da naglasim, tema je koja se ovih dana naročito eksploatisala, ticala se naknade za odvodnjavanje. Poreska uprava više neće biti organ koji će vršiti utvrđivanje metodologije i obračuna plaćanja naknada za odvodnjavanje, nego će to biti nadležno javno vodoprivredno preduzeće, u zavisnosti od prostora na kom se ono nalazi, da li je reč o Srbija vodama ili je reč o vodama Vojvodine. Na ovaj način, šta se u stvari želelo postići? Poreskoj upravi je ovo jedan od manje izdašnih izvora prihoda, jedan od stotinu prihoda kojima se morao da se bave, a vodoprivrednim preduzećima je ovo jedan od najvažnijih alata koje stoje na raspolaganju i direktno na licu mesta onaj koji je zainteresovan bavit će se i obradom čitave ove materije. Napravit ću jednu paralelu vezano, na primjer, za porez na imovinu, gde je lokalnim zajednicama dato pravo da obračunavaju porez na imovinu i da vrše naplatu, tako isto i u ovom delu, na potpuno jedan identičan način, gde se lokalizuje naplata određenog prihoda, kako bi na što kvalitetniji i sveobuhvatniji način bila izvršena ova obaveza. I kako bismo izbjegli situacije koje su nam se dešavale sada, da imamo za dve godine da se pošalje odjednom naplatu, ovim ćemo izbeći to i bit će potpuno na licu mesta tamo gde postoje subjekti koje vode u tome računa, oni će imati dnevnu svest o potrebi naplate i utvrđivanja obaveza. Ono što bi ja vas zamolio sve zajedno je da posebno bi odbor zamolio da nam pomogne, to je kod utvrđivanja metodologije za utvrđivanje naknade za odvodnjavanje. To je jedna dosta komplikovana oblast, naročito zbog katastarskih prihoda i neregulisane materije koja postoje u toj oblasti. Molim vas da zajedno u 2017. godini radimo na ovom problemu na korist građana Srbije. Isto kroz ovaj propis smo želeli da imamo veći stepen usklađenosti nacionalnog zakonodavstva u oblasti voda sa propisima Evropske unije u delu koji se tiče direktive o prečišćavanju komunalnih otpadnih voda, direktive o proceni upravljanja rizicima od poplava, direktivom koji utvrđuje tehničke specifikacije za hemijske analize i monitoring statusa voda i drugih propisa. Naročito je ovo važno zbog naše obaveze u pogledu zaštite životne sredine i prečišćavanja komunalnih otpadnih voda, utvrđuju se pravila na koji način vode mogu da se ispuštaju, utvrđuju se posebni, tako kažem, pojmovi, da se zna koji su to tačke na kojima može doći do ispuštanja i koji kvalitet voda koji se ispuštaju bilo u kanale, bilo u reke, mogu biti. Evo toliko za početak i stojim na raspolaganju. Hvala vam. Ivanović Dragan, izvolite. Uvaženi ministre sa saradnicima, ja bih da vas najpre pozdravim, da počnemo od lepših stvari. Red je da se ta priča oko IPAR fondova završi, imali smo različitih obećanja u prethodnim godinama, sad smo videli šta ne valja i dobro je da se već jednom u 2017. godini, znači, to završi, to ste jasno rekli i dobro je zbog i medija, a i zbog rasprave koja će biti u plenumu već sutra oko ovoga, da se znaju jasni rokovi 2017. i kad će to ići i da to više ne bude tehnički problema kakvi smo imali, bar po objašnjenju prethodne ministarke prethodnih godina. Što se tiče izmene i dopune zakona o podsticajima, imam samo par pitanja koje su krajnje praktična. Najprije bih pitao šta se dešava od 1. januara sa cenom mleka, da li će, što se tiče poljoprivrednika, znači, odnosno, šta ćemo mi uraditi, ćemo ukinuti ove dodatne carine, znači, na uvoz ili nećemo, i da li će se to direktno odraziti, znači, na cenu mleka kod poljoprivrednika, odnosno, otkupljivača, da li ste razmišljali o promeni uredbe koja se tiče da mali proizvođači koji predaju manje od 3000 litara kvartalno dobiju premiju,
jer ja sam već to postavljao dva puta poslaničko pitanje duše u prethodnom sazivu, gde sam jasno tražio da mi, ako već kao potrošači kupujemo mleko, nama je svima cilj da prosto pijemo i naša deca kvalitetno mleko, a nije nam bitno da li neko predaje 3000 litara ili predaje 30 litara. Ako to mleko zadovoljava nekakav kvalitet, ako imamo referentne laboratorije, mislim da bi oko premiranja samoga trebalo, jer šta je problem, imamo dosta domaćinstava, naročito mi sad govorimo o ruralnim krajevima, brdsko-planinskim krajevima Srbije, gde imate mnogo proizvođača, malih proizvođača, govorimo kako će oni da se ugase, a čini mi se da je se malo toga radilo da se njima na stvarni način pomogne. Malo pre ste pomenuli takođe i postice koje će se davati malim proizvođačima, odnosno, izvinjam se, mladim poljoprivrednim proizvođačima, kako ste rekli, i to je super definicija. Ali šta bih ja tu predložio? Da li su ministarstvo razmišlja i da li postoji ikakvog prostora? Ako mi već dajemo postice privredi, pa nam dolaze, ne znam, strana preduzeća, strane firme, da li postoji mogućnost da se daje direktni postice vezano za socijalno i zdravstveno osiguranje mladim poljoprivrednicima, koji su baš ovakvim nerazvijenim opštinama po Srbiji, da bar ili godinu ili do tri godine, ja sam to već više puta govorio u prethodnim godinama, dobiju prostora da im država plati, bar ono osnovno, a to je, kažem, zdravstveno i penziono osiguranje, i na takav način da ih stimuliše da ostaju u svojim domaćinstvima i da se na kvalitetan način bave poljoprivrednom proizvodnjom. Još jedno pitanje vezano za traktore, molim vas. Znači, šta se dešava sa... To je pitanje već nad pitanjima, svi nas pitaju na terenu šta je sa posticajima i da li će biti za traktore. Pominju se neki sad, ne znam do koliko konjskih snaga, pa bih molio samo tu pojašnjenje oko tih posticaja i oko odvodnjavanja. To je ono najteža stvar, jer mislim da je loše uopšte za sve nas ako mi dobijemo svi u lokalnim samoupravama za 2015. i 2016. godinu u jednom mahu, znači, za odvodnjavanje račune koji su milionski i koji iskreno, ne znam ni kako će i opština, kamo i građani moći da plate, i to je objektivno veliki problem koji mi moramo nekako sada da rešimo. Dopada mi se ideja da se ode od Republičke poreske uprave. To je super ideja. Ali ne znam koliko ima smisla da to rade vodoprivredna preduzeća. Po meni bi najbolje bilo da se obavežu lokalne samouprave koje imaju lokalne poreske administracije, da one rade određivanje sa vodoprivrednim preduzećima, jer bi takva saradnja mogla u stvari da da pravi efekat da se procene na adekvatan način, jer same procene su po meni katastrofalno loše, i da jedni ljudi dobijaju koji su bili prethodne godine poplavljeni i u vodi do guše, kako bismo rekli, sledeće godine dobiju astronomske cene za odvodnjavanje. To nema nikakve logike. I zbog toga bi trebalo da se nađe neka prava mera, a po meni je da se nađe ta saradnja koja bi trebalo da se definiše u 2017. godini između, znači, lokalnih poreskih uprava koje rade već procene i poreza na imovinu i imaju najbolje, po meni ovaj, jer je sama naplata poreza na imovinu skočila kada je to otišlo iz Republičke poreske uprave na lokal. Lokal ima interes i po meni onda lokalne poreske uprave treba upravo u tom delu opteretiti, mislim, ili im bar dodati dodatno zaduženje koje ne bi bilo problematično da se uključe u samu, da kažemo, tu proračun, odnosno meru odvodnjavanja, kako za pravna, tako i za fizička lica. Evo, zahvaljujem. Samo nemojte mi moje smetati u ovoj mjeri, samo nemojte mi stavljati... Ovako, samo ne, vrlo brzo ću odgovoriti na ovo vaše pitanje. Planirane su subvencije za nabavku traktora za voćarsku vinogradarsku proizvodnju do određenog kapaciteta i oni će biti subvencionisani. Za ostale vrste vozila, to će ostati pravilnikom u januaru, to nam je sad još nismo definisali potpuno. Što se tiče ostalih, za ostale vrste poljoprivredne proizvodnje, nama je ideja kroz IPAR da bude ostvarivo. Mi smo danas usaglasili akcioni plan koji je poslat u Brisel, nama ideja da već u aprilu budemo spremni za aplikaciju za našu upravu za agrarna plaćanja. Ova ideja vezana za lokalne samouprave je dobra, ali obzirom da je reč o izmenama i dopunama zakona, morali bismo sistemski da menjamo čitavu stvar vezanu za naknadu za odvodnjavanje, i slažem se, nam tu predstoji ozbiljan posao oko ove stvari. Što se tiče mladih poljoprivrednika,
E da, mleko nisam pomenuo, ostaje 7 dinara ovaj, premija. Što se tiče mleka, da li će ostati zaštitne mere, vi morate da znate da je na tržištu mleka takvo sad stanje mnogo bolje nego što je bilo pre godinu i po dana, cene su mnogo više u okruženju i ne postoji realna opasnost da će doći do prelivanja na ovaj prostor, ali naše zaštitne mere postoje do 31.12. i da nije bilo toga u zadnje godine i po dana, ko zna šta bi sve bilo, ali premije ostaju 7 dinara. Količinu dostavit ćemo odgovor na sledećoj sednici kada bude ovaj, rasprava o amandmanu. Zahvaljujem. Gospodin Ševarlić, izvolite. Moje prvo pitanje jeste zašto zakon o izmenama i dopunama zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju mora da se radi po hitnom postupku. To nije zakon koji reguliše sistem mera agrarne i ruralne politike u narednoj kalendarskoj godini, nego bi trebao da predstavlja zakon koji je dugoročan. Razumem da je povod ugradnja pravnog instrumentarija koji se odnosi na IPARD sredstva. Ali to se moglo raditi i znatno ranije da se ne radi po hitnom postupku. Drugo, kad se radi o zakonu, predlogu zakona, pardon, o poljoprivredi i ruralnom razvoju, samo da dođem na početak zakona, formalno pitanje jeste jezičko. Ako koristimo u srpskom jeziku skraćenice početnih slova srpskog naziva, to je u redu. Ako koristimo skraćenice abecedom za reči i nazive koji su na engleskom jeziku, to je takođe u redu. Ali mislim da nije u redu da imamo i FADN na abecednim slovima i nazive, kako je ovde nazvano, L, prvo IPARD, a drugo ovaj sistem za zemljišne parcele, takođe na srpskom jeziku. Mislim da to treba usaglasiti da bude onako kako je napisano na originalnom jeziku ili prevesti to na srpski jezik pa napisati skraćenice ćirilično, kao što je ovde rađeno i mislim da to nije dobro. Dalje, da li zakonom o poljoprivredi i ruralnom razvoju treba definisati ciljeve poljoprivredne i ruralne politike ili su oni definisani nacionalnom strategijom razvoja poljoprivrede i ruralnog razvoja od 2014. do 2024. i da li su oni usklađeni sa tom strategijom? Dalje, član 7a, radi se o IPARD-u. Ministar bliže propisuje lica koja ostvaruju pravo na IPARD posticaja i iznos posticaja kao i uslove, način i postupak sprovođenja IPARD programa. Ja mislim da to onda omogućava potpuno nekonzistentnu agrarnu i ruralnu politiku od konkursa do konkursa, odnosno od godine do godine. A osnovni postulat zajedničke agrarne politike jeste dugoročna stabilnost i sledljivost mera iz godine u godinu, izvesnost, pre svega za budžetski period u Evropskoj uniji koji traje 7 godina. Ovde se predlažu mere za 5 godina. Dalje, u članu 8a je predviđeno 15 meseci da je potrebno upravi za agrarna plaćanja da reši, da odobri korišćenje sredstava i 6 meseci da isplati. To je 15 meseci. Ne vidim razloga za tako nešto. Mislim da je 3 meseca sasvim dovoljno da pregleda podnesak sa svim priloženim materijalima i najviše 2 meseca da isplati. Jer ne zaboravimo da će korisnici tih sredstava, pogotovo kad se radi o IPARD-u,
morati za deo sobstvenog učešća da koriste kreditna sredstva i zašto mi da navijamo vodu na vodenicu filijala inostranih banaka u Srbiji da oni uzimaju kamate 6 meseci, ako ne moraju da uzimaju 6, nego svega 2 meseca. Dalje. Član 8a. O ostvarivanju prava na IPART podsticaj odlučuje direktor uprave rešenja. Šta je to? Slobodno sudijsko uverenje kao na fudbalskoj utakmici? Ja mislim da to mora biti definisano predlogom zakona, a da direktor uprave za agrarna plaćanja može da odlučuje samo, odnosno da se stara o redosledu rešavanja predmeta i redosledu isplate odobrenih sredstava, ali ne da on odlučuje da li će neko dobiti podsticaj ili neće. Dalje, član 8b. Svaki neuredan zahtev biće odbačen praktično, jer za 8 dana, imajući u vidu da tu mogu da tu obavezno spadaju još i subote i nedelja koji su neradni dani, poljoprivrednik, odnosno vlasnik registrovanog poljoprivrednog gazdinstva, praktično neće moći da izvrši, odnosno da obezbedi dokumentaciju za dopunu predmeta. Ako je njemu potrebno 8 dana, zašto je onda potrebno upravi za agrarna plaćanja da na podnesak o dopuni odgovara tek posle 15 dana? Dajte, barem dovedite u ravnopravan položaj i korisnike i oni koji to o tome odlučuju. Pogotovo kad se radi o građevinskim dozvolama, ako nešto ne bude u redu sa građevinskim dozvolama, ja kad se radi o bankarskim garancijama koje banke regulišu po posebnoj proceduri. Član 8g, tačka 5. Namenski koristi ne otuđi niti omogući drugom licu korišćenje predmeta investicije u periodu od 5 godina od dana isplate. Pa molim vas, ako hoćemo da imamo efektivno ulaganje, zašto ne omogućiti korisniku tih sredstava da različitim kooperativnim odnosima, zajedničkom proizvodnjom i tako dalje, efektuira te investicije koje je dobio za tako nešto. To ne znači da on prenosi u vlasništvo drugome i tako dalje. Ali zašto sprečavati da prave ugovore o poslovno-tehničkoj saradnji da bi efikasnije koristili taj kapital koji je uložen u to gazdinstvo. Dalje. Član 8e. Poslovi stava 1 ovog člana može obavljati lice koje je steklo visoko obrazovanje u okviru obrazovno-naučnog polja tehničko-tehnoloških nauka itd. Molim vas, ovo uopšte nema svrhe da bude predmet zakona. Ovo je predmet sistematizacije radnih mesta u upravi za agrarna plaćanja. I mislim da ovo treba izbrisati iz predloga zakona, a dopuniti eventualno sistematizaciju radnih mesta u upravi za agrarna plaćanja, ukoliko to nije sadržano u sistematizaciji radnih mesta. Član 7. Predlaže se da se u nazivu glave 7 brišu reči integrisani poljoprivredni informacijni sistem. Interesuje me kako mislimo da u 21. veku, koji je vek informatičke revolucije, nemamo integrisani poljoprivredni sistem, kako mislite da ukrštate baze podataka ako nemate integrisani poljoprivredni sistem i kako mislite da se prati transparentnost rešavanja svih predmeta i sledljivost rešavanja po fazama, ako nemamo integrisani informacijni sistem. Nacionalni plan, član 8, odnose na član 33, promene. Nacionalni plan za funkcionisanje FADN sistema donosi se za period 5 godina. Ja mislim da svi planovi moraju se usaglasiti sa istim vremenskim periodom, jer će ih biti vrlo teško pratiti. Znači, mora predlagač da definiše da li je to 5 godina ili je 7 godina kao što je budžetski period u Evropskoj uniji. I vrlo će biti teško ako mi donosimo planove za 5 godina, a treba da povlačimo sredstva iz 7-godišnjeg perioda, da ih predamo i tako dalje i tako dalje. To je problem na koji će naići uprava za agrarna plaćanja. Član 9 odnosi se na član 34. Sistem tržišnih informacija poljoprivrede.
on se ovde sveo samo na cene poljoprivredno-prehrambenih proizvoda. Tako da je pitanje, svi oni koji znaju šta je sistem tržišnih informacija, znaju da to nisu samo poljoprivredne cene, odnosno cene poljoprivredno-prehrambenih proizvoda. Da li će to biti, dakle, sistem informacija o tržišnim cenama poljoprivrede, to već može da bude, ili će biti sistem tržišnih informacija, to su dve različite stvari. Evo ovde je ovaj član 10 koji se odnosi na član 34a, koji je dodat sistem za identifikaciju zemljišnih parcela, LPIS. Dakle, uzeta je na ćirilici engleska skraćenica, a naziv je na srpskom jeziku. Mislim da bi to trebalo usaglasiti. To je kad se osnovne napomene koje se odnose na predlog zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju. Jel mogu, predsedniče, da pređem i na drugi zakon? Neka završi rečenicu polako. Izvolite, završavajte. Da li mogu da pređem na drugi zakon, ne? Predlog zakona. Pa možete da završite rečenicu, zato što je isteklo 10 minuta i 10 i po minuta. Završite misao samo. Kad se radi o zakonu o podsticajima, osnovni problem su predlozi koji se odnose na činjenicu da nema maksimalnih limita, nego samo minimalnih. Da li to znači da će neke mere biti subvencionisane sa 120 ili 130%? Verovatno da neće, i nema i sredstava za tako nešto. Ali bilo bi dobro da se ne dešava kao što se dešavalo u prošlosti, o čemu smo imali prilike da čujemo i u javnosti, a i na skupštinskoj raspravi u dosadašnjem periodu, da su neki, zahvaljujući tim specifičnim merama agrarne i ruralne politike u pojedinim godinama dobijali basnoslovne podsticaje. Pola miliona, 800.000 evra i tako dalje i tako dalje. Mislim da bi to trebalo eliminisati. Zahvaljujem. I najzad mislim da, ako dozvoli predsednik, samo još jednu rečenicu. Pa nije stvar predsednika već. Molim? Pa nije stvar predsednika već poslovnika. Predsednik je već prekršio poslovnik. Hvala lepo. Zahvaljujem. Goran Ješić, izvolite. A vi, ministar, sabirajte. Ja ne znam, ajde pomozite vi, ja sam ovde uradio svoje tehničke službe. Ja sam dobro. Ponovo vam. Samo trenutno. Izvolite. Ja prvim da ovaj sistem ne vrlo. Sjajan sistem. Izvolite. Gospodin Ješić. Svega tri važna zakona su pred nama i ja mislim da su trebali dođu po hitnom postupku izmene i dopune zakona i pokušaju budu puno kraći. Zakon o vodama je dramatično bolji nego što je bio. I on ima neke probleme koje ne mogu da se izmene samo delimičnom izmenom zakona. Pre svega što je kolega Jovanović rekao u domenu naknade za odvodnjavanje, koja se tako nesretno zove. Mi smo predložili izmenu i dopunu novog zakona koju proceduru i radili smo da podelimo to. Imamo jednu nepoštenu situaciju da naknadu za odvodnjavanje 99% plaćaju poljoprivredni proizvođači, a ta sredstva se troše i za spoljne vode, odbranu spoljnih. Vi ste stanovnik Novog Sada, deo sredstava koji dolaze za odvodnjavanje, vi alocirate i da branite one koji ne plaćaju tu naknadu i Hrvatska ima sjajan model gde se plaća, gde je disperzovano na sve vlasnike nekretnina, to umanjuje, naravno, cenu poljoprivrednih proizvođačima po hektaru, koja nije sad dramatična tako velika za prvu klasu, a s druge strane povećava se obim novca. Obim novca je ključna stvar za vodoprivredu, zato imamo stalan problem i probleme koje smo imali. Tu postoji jedna mala bezvezna stvar, te voleo bih da intervenišete. Tamo, sad sam zaboravio koji član, stoji mogućnost prečeg prava
zakupa, koje je vodoprivredno zemljište koje inače može se otuđuje, i to nije sporno, ali za nelegalne objekte. Pošto u ovom trenutku imamo tu aferu da je Tomislav Nikolić vlasnik nekih objekata na vodoprivrednom zemljištu, mislim da je bilo dobro iz političkih razloga to izbaci, nema potrebe da stoje nelegalni objekti na vodoprivrednim područjima da mogu da se zakupi to zemljište za nelegalni objekat, nema smisla, osim ako nije neki hidrotehnički objekat koji već postoji, jer dobar deo objekata nije uknjižen, on jeste legalan, ali nije uknjižen. Što se tiče zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju, mislim da tu postoji hitnost ovog postupka, profesore, zato što imamo pripremu za IPARD, od ministra smo čuli pre neki dan da očekujemo da u drugom kvartalu akreditujemo upravu za agrarna plaćanja. U prvom stavu gde se nabrajaju delatnosti, mislim da imate tehničku grešku, a to je peti stav, gde u sadašnjem zakonu imate poslove kojima se bavi poljoprivreda, između ostalog i ekologija. A u vašem predlogu zakona se briše taj stav, da bi posle imali razne posticaje za sprečavanje štete koje pravi poljoprivreda kao najveći zagađivač, de facto, od privrednih grana, imate ih tamo u raznim posticajima, a ovde ste ga izbacili u zakon, izbrisali ste taj stav, a imate nitratnu direktivu 91 koja vas obavezuje, imamo sve obaveze iz poljoprivrede koje treba da se bave i poslom ekologije, jer smo mi de facto i zagađivači i vode i vazduha, pogotovo vodotokova i pijaće vode. On je tehnički skrojen da bi mogao da atrakuje novac koji nam dolazi, koji će nam doći, nadam se, ove godine, što je dobra stvar. Imamo nekoliko intervencija u ime poslaničke grupe Demokratske stranke u vezi te preuzimanja podataka i nekih sitnih stvari. Ne možete se osloniti tamo u poslednjem stavu, poslednjem članu zakona oko preuzimanja podataka, ne možete osloniti samo na RGZ. RGZ definitivno nema podatke. I ako se budemo oslonili na bazu RGZ, čekat ćemo decenijama da se neke stvari reše. Nešto je pokriveno u Srbiji, nešto nije. Imamo evropske institucije koje omogućavaju preuzimanje podataka. Te bi bilo dobro da u zakonu stavite, mi smo tamo intervenisali, da se stave i te evropske institucije koje posjeduju pre svega satelitske snimke koje će omogućiti vama lakši rad i evidenciju i zemljišta i useva i svega onog što je neophodno za administratiranje tih poslova. Da, slažem se s profesorom Ševarlićem, trebalo bi da budžet bude sedmogodišnji, baš zato što je agro, zato što je budžet Europske unije sedmogodišnji i izvesnost i predvidljivost u poljoprivredi je jako važna, ključna, fundamentalna stvar i bilo bi dobro da se te stvari izmene i dopune, ne znam da li su podneti amandmani, mi nismo podneli taj amandman, ali te neke sitne stvari su u redu. Zakon o podsticajima nije prihvatljiv. Za ova dva zakona će Demokratska stranka da glasa, naravno, posle debate u parlamentu, ali zakon o podsticajima pre svega nije definisao neke stvari, pre svega predvidljivost i izvesnost. Mi nismo mogli da intervenišemo, pošto to nije predmet amandmana, odnosno izmene i dopune, u ovom trenutku ne možemo amandmanima da intervenišemo. Moja osnovna zamerka jeste ta što smo imali slučaj od strane Republičkog ministarstva da imamo konkurse koji traju 2,5-3 radna dana. Što smo imali potpuno nejasnu stvar. Oni su trajali kalendarski, ne znam, 8 dana, ali se potrefi Uskrs i 1. maj, pa imate neradne dane i samo spremni na te konkurse mogu da se pojave. To važi i za prethodni zakon oko IPARD-a. Ja sam predložio skraćenje vremena, ali znam da je ono definisano ugovorom koji ćete posebno potpisati itd. Ali to apsolutno mora da važi i za vaše konkurse. Konkursi ne smiju biti kraći od 4 meseca. Trenutak od potpisivanja ugovora do realizacije mora biti kraći. Pogotovo što mi ne možemo o ugovoru da povlačimo sredstva iz drugih subvencija, od pokrajine, opštine i tako dalje. Možete isključivo iz komercijalnih uslova da povlačite vaše učešće tih sredstava, to je prosto tako regulisano. I to nije loše što je tako regulisano, taj period treba skratiti. U predlogu zakona o podsticajima, da nas ne bi došli u ovakvu situaciju kao danas, pa da imali smo izveštaj ovde, vi niste bili uvaženi ministre prošli put, da smo sa trećim kvartalom negde 6,6 milijardi potrošili sredstava na direktna davanja, a imamo budžet od 22 milijarde i ljudi ne znaju da li će dobiti, treba zovu vas i tako dalje, pitaju nas. Prosto mora se napraviti procedura. Jeste teško, ali vi zavisite od punjenja realnog budžeta, a s druge strane napravi se neki rokovi koji su konformirani sa deadline-om koji je, ne znam, 60 dana od dana potpisivanja ugovora i ostvarivanja prava na neku subvenciju, mora se izvršiti prenos sredstava. To ćete u IPARD-u biti obavezni zakon. Zašto neprihvatljiv? Zato što se nismo vratili one direktne davanja koja su bila važna za nas, a to je povećanje direktnih davanja po hektaru, sa 20 se vratiti na 100 hektara i neka direktna davanja kao što su za stoku i za premiju za mleko. Ja znam da je situacija s mlekom nešto bolja, nije dramatično bolja,
nije dramatično bolja, višak mlečne masti postoji na tržištu Europske unije, on će svakako u nekom obimu se pojaviti na ovom tržištu, ali mislim da su on tu pravi sagovornici, onima s kojima ste razgovarali, to su predstavnici prerađivača. I mislim da oni tu, oni jesu predstavnici strane kompanije, ali su domaći direktori, ne znam, Mlekoprodukt je francuska firma, ali brine o svom interesu ovde. Sombor je Lactalis, više ne znam či ko je Lactalis, či ko je vlasnik, ogromna firma, pa imate Megle i tako dalje. I mislim da su oni prošli put pomogli da se objasni partnerima u Europskoj uniji da je važno se uspostave sistem plemana zato što imamo problem ovde. Mi generalno imamo problem sa stočarstvom i tu moramo ozbiljno da diskutujemo na tu temu. Neće ove mere rešiti pitanje u stočarstvu i moramo pitamo s kime se bavimo stočarstvo. Ko su to naše sagovornici? Da li ćemo da tretiramo i dalje domaćinstvo na 4 grla koja su uglavnom staračka domaćinstva ili ćemo se bavimo poljoprivredom kao privrednom granom koja će imati komparativnu prednost u budućnosti i da tu dajemo gro sredstava. Na kraju, kroz IPARD i kroz kapitalne investicije koje vi stalno pričat ćete vam se iskristalisati ono što želi da se bavi privredom i ono što je socijalno. Mi ne smemo da ugasimo socijalu i moramo ostavimo fond para koji će biti nepovratno dat tim ljudima iz neke solidarne kase, ali dominantno mora se bavimo onima koji su dobri, koji su bolji. Taj koji ima 40, taj će imati 100 grla, a onaj koji ima 2 i doživotno ima 2, nećeš ga napraviti na 4. A mi dajemo neka javna sredstva u celu tu priču. Mi imamo ozbiljan problem s kvalitetom. Ne samo u govedarstvu, imamo problem u svinjarskoj proizvodnji, imamo problem sa genetikom, problem sa kvalitetom, problem sa uslovima držanja. U mlekarstvu još, u proizvodnji mleka još veća, još gora situacija, pre svega objekti su kritični, zato imamo tu količinu somatskih ćelija, jer zbog nekvalitetne higijene i svih ostalih stvari mi imamo taj problem. Pitanje koji broj laktofrize imaju proizvođači u ovom trenutku na terenu. I onda stalno se vraćamo na problem kvaliteta osnovne sirovine. Mislim da treba da se izborite za još veći budžet, da se direktna davanja u ovom trenutku, kada još ne znamo strateški, dok ne počne IPAR, sada ćemo da radimo sa malim i srednjim stočarima i da kroz direktne subvencije znamo da trošimo neka sredstva, da im pomognemo da prežive, a već do godine u ovom trenutku, ako se bude ostvarila to vaša prognoza, će IPAR biti dostupan, bit će potpuno jasna slika ko se bavi privrednom granom poljoprivredom, a koja je socijalna kategorija. Tako da, mislim da su važni zakoni, mislim da, da, to kolega Ivanović nisam samo rekao, izvinjam se, Poreska uprava je nanesena izmenom zakona od pre 6 ili 7 godina, 8 godina, iz vremena vlade Demokratske stranke, alocirala sakupljanje sredstava u Poresku upravu. Sad zamislite opterećenu Poresku upravu koja nema interes da sakuplja taj prihod, treba sakupljaš prihod, zato što imate neke lenštine u vodoprivrednim preduzećima koje niste izdaju u Vojvodini 800.000 računa. I sad imate duple 2 godine i pravi problem. I zato je bolje da je to alocirano za onom ko radi, taj koji radi, taj će imati bolju naplatu. Možemo da ga merimo. Da li dobro radite svoj posao, pa tako će se ljaki da plati. To su ono što su ključne stvari. U svakom slučaju, mislim da je pristojan set zakona, mislim da će biti dobra debata u parlamentu, ima 1000 otvorenih stvari, a da ne bi ovde pretrano javili ljude, to je naš stav. 2 zakona ćemo glasati, ovaj treći ne možemo, zato što je politika naša bila nešto malo drugačije. Hvala. Zahvaljujem. U vezi sa ovih 7 godina, ja moram reći da je to Evropa uradila 2013. 2014. 2020. Tako da se mi tu vrlo malo preklapamo sa njima, što je dobro u našu korist, jel? Ako sam ja dobro razumio. Gospodine Dimović, izvolite na 2 ova. Izvolite. Zahvaljujem. Ovo je pokrenuto mnogo tema. Koliko sam ja uspeo profesora Ševarlića i da evidentiram sva ova vaša pitanja, trudit ću se odgovorim na sva danas, a što ne danas, onda ću sutra. A što ne sutra, onda možda i nikad. Naravno, šalu na stranu, hitnost. Ovo je moralo da ide po hitnom postupku, naročito izmene i dopune zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju. Ako hoćete da imate IPARD, ako hoćete da imate 175 miliona evra, ako hoćete da pomognete poljoprivrednike i prerađivače, da smo čekali 6 meseci da prođemo kompletnu proceduru, imali bi tek 2018. i ostali bi zbog jednog dela novca. To je odgovor. Što se tiče hitnosti za izmene i dopune zakona o podsticajima, imali smo budžetski okvir, donet budžet, ostvario se višak, odnosno dobili smo više para u budžetu i to je bio razlog da mi imamo podsticaje, da uvodimo neke nove, većinu nismo ni takli,
i to je razlog za hitnost kod izmene i dopune zakona o vodama. Ako još jednom budemo još jednom imali budžetsku godinu ovakvu u delu upravljanja sa objektima koji se nalaze u javnoj svojini, koji bi trebali da se nalaze u javnoj svojini, a koji su sad bili negde kao slobodno leteći objekti, ukoliko ne budemo imali dobru proceduru, bojim se da bismo mnogo dugo čekali na, na neke rešenja. Što se tiče konkretnih izmena, ovo što ste terminološke ove zamke, mi ćemo se truditi da to ispravimo i mislim da to, pogotovo što imamo našu nekonzistentnost u jednom delu, da koristimo drugačije jezičke formulacije, ali to ćemo mi ispraviti. Isključujem se. Ja? Moguće. Molim? Evo, sad. Što se tiče direktora uprave i načina donošenja rešenja, organom uprave rukovodi organ. Samo iz tog razloga radi se u stvari o jednom sprovođenju alata koje stoje u upravnom postupku, ništa specijalno, uopšte nema reči o tome, direktor sam donosi rešenje na osnovu svog nekog mišljenja, na osnovu sprovedene procedure, on je taj koji potpisuje rešenje. Što se tiče ovog rokova na koje ste ukazali, mislim da je jako važno voditi računa o međunarodnim sporazumima kojima smo mi potpisali. Pre svega sektorski sporazum i okvirni sporazum koji nam daje određene rokove. Ovo su maksimalni rokovi, a ne rokovi u kojima će se stvari dešavati. Moram vas podsjetiti na jednu stvar. Mi ćemo u okviru IPARD-a imati gomilu građevinskih objekata. Za realizaciju nije moguće ih rešiti u kratkim vremenskim rokovima od 3 dana, 6 dana. Za neke kratke, za neke proste stvari, to je moguće rešavati u kraćim vremenskim okvirima, ali naročito kod kompleksnih stvari, zbog toga moraju da postoje ovi duži vremenski rokovi. I što se tiče plaćanja, mora se prvo sprovede kontrola da li je nešto sprovedeno na terenu. Kad mu se odobri, da se krene u proceduru, da se realizuje, a kasnije kod plaćanja da se i proveri. I to je jako važno, još jedan ograničavajući faktor koji smo imali prilikom kontrole, odnosno prilikom eksterne revizije od Europske unije, to je taj referentni cenovnik, gde mi priznavanje troškova ne znači što je neko nešto rekao da je trošak, da ćemo mi to priznati kao trošak, zato što imali ste proste stvari. Za neke objekte, standardi koji postoje su takvi, na primjer, da dozvoljavaju armaturu određene debljine, ukoliko vi iskoristite to neku drugačiju, vam automatski neće biti odobren projekat i neće biti priznato to kao trošak. Mora se voditi računa svim tim stvarima. Što se tiče ovih stvari koje ste naglasili za odvodnjavanje, slažem se. Apsolutan problem. Mi moramo da reformišemo ovaj sistem, ali to se nije moglo desiti kroz izmene zakona. Ja bih voleo da smo mi bi imali priliku da donesemo novi zakon o vodama i mi ćemo na njemu raditi. Kad usvojimo ovaj, radit ćemo na izmenama, naročito ovim delovima koji se najviše dotiču građana. Nelegalni objekti, ovo je posledica zakona o zakonjenju, ali nijedan objekat koji u planskom aktu je predviđen i na prostorima gde ne može da se gradi, neće dobiti u zakup ovo zemljište i neće biti tu apsolutno nikakve problema i neće nijedan objekat moći da se ozakoni koji je na prostorima koji po urbanističkim planovima nisu predviđeni za to ili planovima posebne namene. Ovo za ekologiju, ovo što ste spomenuli, to moram izvršiti i sam uvid, nisam siguran da li ste na dobrom tragu. Konkursi, rokovi, neće biti rokova od 8 dana, to nemojte da imate nijednu dilemu. Imamo vreme pred sobom i ne vidim ja razlog zašto bi jedan konkurs trajao kraći vremenski period od nekoliko meseci, jedan prostog razloga, zato što se radi o konkretnim i ozbiljnim projektima. Priča o prelemanima, da, pričao sam sa svim prerađivačima, oni su mi ukazali isto na to da su cene takve, da postoji prostor, da mi sada reagujemo. Iz jednog prostog razloga, pazite, svi bi oni držali prelemane do beskraja. Mi imamo jedan ozbiljan okvir oko sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, nama ističe za nekoliko meseci krajnji rok u kome možemo da živimo prelemane. Zaštitne mere. Zaštitne mere su alat koji se koristi u ekstremnim situacijama na obrazložen predlog. Ja moram da ukažem jednu stvar, da mi nismo imali uvek obrazložen predlog koji je
naišao na odobravanje Evropske komisije, naročito u delu koji se odnosi na svinjsko meso. Što se tiče mleka, stvari stoje tako da u svakom segmentu, bez obzira da li se radi o mleku ili se radi o sirevima, o nekim drugim stvarima, stanje na tržištu u Evropskoj uniji je daleko, daleko bolje nego što je bilo i tu nećemo imati nikakvih problema. Što se tiče dela koji se odnosi na socijalnu komponentu i razvojnu komponentu, da, IPAR će nam biti ta u stvari vododelnica. Te dve stvari mi ćemo morati za sledeće godine da spremimo. Kako da se ponašamo, i to je gospodin Jovanović isto spomenuo, kako da se odnosimo prema onim poljoprivrednim gazdinstvima kojima ćemo morati da damo jedan poseban status i da reagujemo na drugačiji način i preko možda i drugih ministarstva razgovaramo intenzivno sa ministrom koji je zadužen za socijalnu zaštitu. Mi moramo napraviti meru. Meru toga gde su ta gazdinstva koja su nekomercijalna, koja su sposobna da učestvuju na tržištu. Ja ću vam samo reći da u ovom trenutku 70% poljoprivrednih gazdinstava imaju 1 do 4 krave. To je ozbiljan problem. To je ovo što ste vi pričali o količini mleka gde se isplaćuje premija. Mi jedno moramo i sa Svetskom bankom radimo sada strukturnu analizu da utvrdimo tačan okvir gde je to, gde ćemo morati preseći, ali ne onako paušalno kako je to postojalo pre nekoliko godina kad su nekomercijalna gazdinstva imala pravo na određena davanja, pa vam kao u nekom prvoligaškom, drugoligaškom fudbalskom klubu ili košarkaškom klubu Jadranskoj ligi, obećaju vam da ćete dobiti platu od 1000 evra mesečno, 10 meseci isplate vam 2 plate i posle vam ne daju ništa. E, mi smo takvu situaciju imali sa ovim nekomercijalnim gazdinstvima, gde imamo ogromnu količinu tužbi, jer je ljudima isplaćen jedan deo, drugi deo im nikad nije plaćen, ljudi imaju pravni osnov za to i mi se susrećemo sad sa ogromnom količinom sudskih postupaka. A neki nas tuže više puta za isto. I to je, jako je važno napraviti pravni okvir za nekomercijalna gazdinstva, ne samo doneti cifru koja se nekom plaća. Ja se slažem da to mora da postoji. Ovaj deo koji se tiče subvencija za biljnu proizvodnju na većim površinama, ja bih voleo kada bi to mi mogli da realizujemo. Mi u ovom trenutku imamo novca koliko imamo, imamo veći budžet nego što je bio, ali reći vam još samo jednu stvar, 10 milijardi je bilo duga u jednom trenutku na bazi toga što je neko želeo da isplaćuje 12.000 dinara po hektaru, a nije imao dovoljno novca. To bi super sad izgledalo u ova prva 3-4 meseca da mi to kažemo da idemo i onda samo imamo sekiru za vrat u budžetskom smislu tamo negde u junu, julu i onda opet dođemo da potrošimo ceo, odnosno ne ceo, trećinu ili četvrtinu budžeta za 2018. godinu za ovo. Voleo bi, želeo bi, ali nadam se da iz godine u godinu kontinuiranom rastu budžeta ćemo moći da se prilagodimo i tim stvarima, a ne da budemo u situaciji kakve smo bili prethodne 2 godine kad je budžet za poljoprivredu pada, ovaj put imamo povećanje od 3,32 milijarde. Hvala. Zahvaljujem. Da u sistemu idem, imam i gospodine Milačić, izvolite. Zahvaljujem se predsedniče, uvaženi ministre, uvaženi kolege poslanici, gospodine profesore Glamočiću. Ja bih sada kao čovek rekao dosta pohvalnih stvari vezano za ovaj set zakona koji dolazi sada kod nas ovde na našem odboru, sada će biti u Skupštini. Kada neko kaže greška što je to stavljeno pod hitnom postupku, ovo je trebalo da se stavi još mnogo ranije. Znači, ništa nije hitnije nego sad. Da bi smo mogli da dobijamo sredstva o kojima pričamo unazad 5-6 meseci, kako sve kažemo kritički, kako jedno, drugo, treće u sistemu ne radi, što se sada pokazuje da sve to funkcioniše, da će to biti urađeno na najbolji način. I ja mogu da kažem, uvaženi ministre sa kolegama, da ja kao čovek, zadovoljan sam radom vašeg ministarstva, da puno stvari koje su rađene, rađene su na takav način da se stavlja akcenat na ovaj deo koji je vrlo bitan za ova, što neki kažu od kolega, socijalna gazdinstva, odnosno ljude koji imaju do četiri grla stoka, do 4 krava ili koji ima preko toga, za njega mogu da se kaže da nije socijalno.
Šta drugo da kažem nego da smo mi sada u okviru ovog zakona imamo neke stvari, kako je rekao prethodni govornik, koje sada vremenski ne dozvoljavaju određene stvari, konkretno recimo šta da u okviru ovog zakona za ruralni razvoj, da određene stvari moraju se vršiti za 9 meseci, pa 6 meseca, to je sad 15 meseci. Mislim, to sve stoje, ali u krajem slučaju može tamo amandmanom se nešto uradi, ili i tako ako se radi, to je nešto što je dobro, jer imamo puno stvari koje kod nas moramo završiti na neki način brže, s tim što puno tih tehničkih stvari se rade ponekad i duži vremenski period. Birokrati radi svoj postupak toga i treba na neke stvari da se da mnogo, malo veći i duži rok, s tim što, kažem, ponovo amandmanima možemo neke stvari da promenimo. Ja bih isto u jednom delu vezano za ovaj zakon, vezano za IPAR program, vezano za ove ljude koji će biti kvalifikovani i osposobljeni da mogu da rade, da u jednom delu stoji da ti ljudi mogu biti, kako ste rekli, društvene neke struke ili tako nešto. Ja sam tu malo nešto predložio da mogu da budu i poljoprivredni i veterinarski struke, s tim što da se da mogućnost, ja sam to stavio amandmanu, da mogu i lokalne samouprave, koliko nema dovoljan broj tih ljudi koji će raditi kontrolu, biti na terenu, gledati ko je sve konkurisano, kako je konkurisano, kako se odradi, da mogu lokalne samouprave da, ukoliko imaju ljude, da daju ispomoć, da se što pre, što brže, što bolje završi kontrola i da naši ljudi koji će koristiti IPAR program, koristiti ta sredstva, da mogu biti funkcionalni, da bude brže i na taj način da možemo lakše i brže rešavati probleme. To mislim da je to jedno rešenje kojim ćemo potpomoći brzinu uz normalnu kontrolu nadležne uprave koja će to da radi sa ljudima koji će biti osposobljeni. I uz normalno, ako postoji ta mogućnost, da se prihvati taj moj amandman, da to bude i deo iz ljudi iz lokalnih samouprava koji mogu na jedan način da pomogu, samo da pomognu. To je nešto što sam predložio, mislim da to je jedan od dobrih stvari, ali u krajnjem slučaju vi znate kako to mora da se radi zbog sredstava koje nisu naša, koje nam ljudi pomažu, zbog toga moramo to sve usaglašavati. I mislim da je to odlično, da ćemo imati mogućnost po prvi put da naši ljudi konkurišu, dobiju sredstva, da se edukuju, da to moramo svi zajedno da radimo, da mi možemo i moramo kao ljudi koji smo tu zajedno sada, svi govorimo, kada se vratimo na lokalu, mi moramo biti mnogo više sa našim ljudima, sa našim poljoprivrednim proizvođačima, sa ljudima koji treba da koriste ova sredstva iz IPAR programa. I ja bih podsjetio sve prisutne da se obavezno i lokalne samouprave maksimalno uključe, da pomognu, da to ne tražimo samo od nadležnog ministarstva, od nadležne uprave, već da lokalne samouprave budu maksimalno uključene zajedno sa svojim ljudima koji će da budu edukovani, da izlaze na teren preko mesnih kancelarija, preko šefa mesnih kancelarija, da se potpomogne, da se što pre i brže uradi, da naši poljoprivredni proizvođači mogu da koriste i oni koji su malo jači da mogu da iskoriste sredstva uz pomoć i obavezu lokalnih samouprava. Oko ovog programa nema dileme, znači ovog zakona vezano za da se što pre donese po brzom postupku, jeste i vrlo je bitno da smo koristimo sredstva koje će biti sledeće godine za podsticaje ove u poljoprivredi. Kako ste malo pre rekli, to je nešto isto što je sada mnogo bolje nego što ranije. Po prvi put sada ove godine veća sredstva, 4 puta veća sredstva koja će moći da se podele ljudima koji do sada to nisu mogli da koriste. Na ovaj način ima mogućnost da čovek koji želi da se bavi stočarstvom, želi da čuva telad, da dobije po 5.000 dinara, da tu telad čuva za tov, i to je super stvar. I mislim da i lokalne samouprave u okviru svog budžeta mora da izdvaju više sredstva da bi su pomogli tim poljoprivrednim proizvođačima, da oni u onom delu krugu što može lokalna samouprava, normalno saglasnost nadležnog ministarstva, odnosno ministarstva poljoprivrede, da lokalne samouprave zajedno koordiniraju i da zajedno svojim sredstvima pomažu poljoprivrednim proizvođačima, jer ovo sada što se izdvaja, to je baš onako što se kaže odlično za naše poljoprivrednike, i mislim da ćemo na ovaj način dati doprinos da se poveća broj onih ljudi koji će čuvati telad za tov i da normalno koriste sada 5.000 dinara, kasnije kada daju klanici to telo, odnosno june, dobit će još 10.000 dinara, to je nešto što dosadni, sada to može dobije svako. Pitanje, znači, to može dobije svaki onaj, bez obzira je to krava, domaći simentalac, bilo koja, znači, to
to je baš ono kako treba tim ljudima našim, moramo na ovaj način pomoći i plus imaće mogućnost da se evidentiraju, da se obeleži, da ne dolazi u situaciju da ima puno sumnjivih grla koja su na terenu i koja se nalaze u vazduhu, a nema ih baš da se vide direktno. To je baš dobar program. Onaj deo za ove naše mlade poljoprivredne proizvođače, za mlade ljude koji žele da ostanu na selu, izvrsan program i to je nešto što to moramo zajedno raditi svi. Mladim ljudima moramo dati vetar u leđa. Na ovaj način gde smo sada dobili kroz ovaj zakon tu mogućnost, ja bih još jedno pozvao i lokalne samouprave da se uključe oko toga, da lokalne samouprave izdvoje i oni jedan deo sredstava i da zajedno mladim ljudima, zajedno sa ministarstvom, sa vama, sa svima nama, da tim ljudima omogućimo da dobiju sredstva i da normalno stanu na svoje ognjište tamo da rade. Ja mogu da kažem jedan primer dobre prakse koji ćemo mi sada u narednom periodu upotrebiti, a tiče se baš ovog dela što lokalna samouprava želi iz opštine koja dolazi do opštine Svrljig, izdvojit ćemo sredstva za mlade bračne parove, novostvorenu bračnu zajednicu, da ko želi da ostane na selu, izdvojit ćemo normalno u saglasnosti sa programom, ali to će biti preko Nacionalne službe zapošljavanja. Dobijat će ljudi po 350.000 dinara i obaveze njihove da stvore bračnu zajednicu, da imaju obavezu da dve godine naredne plaćaju socijalno i penzijno osiguranje preko poljoprivrede i da ostanu tamo na selu. Mogu da se bave bilo kojim vidom poljoprivredne proizvodnje, da li će to biti stočarstvo, povrtarstvo, da li će to biti neki drugi vid poljoprivredne proizvodnje. Normalno to ćemo raditi sa Nacionalnom službom zapošljavanja. Već sa njima dogovaramo i to je jedan program i pilot projekat koji će biti, siguran sam, dobro odrađen i daće mogućnost mladim ljudima da ostanu na selu, da stvore bračnu zajednicu, da rađaju decu i da ta njihova deca tamo ostanu. A zajedno ovim zakonom koji sada vi predlažete, i to se još više vetar daje u leđa tim našim mladim ljudima koji će ostati u tim našim selima, jer suština svega jeste, imamo veliki broj opština koje se nalaze na jugoistoku Srbije, koja će koristiti ova sredstva koje sada predlažete. I ja sam siguran da ćemo donošenjem ovog zakona i prethodnog zakona i zakona o vodama dati bolju mogućnost za stimulaciju razvoja poljoprivrede sa akcentom na nerazvijena područja jugoistok Srbije i ostala područja koja su devastirana, četvrta grupa devastirana, to je recimo 23 opštine Srbije koja su imaju takav status, brdsko-planinska područja. Ja se nadam, ministre, da ćemo imati mogućnost pravilnikom da neke stvari promenimo u okviru onog šta je moguće, jer ja sam više puta potencirao i na odboru i van toga da se pravilnik, da se nađe način da se pravilnik promeni i u krajnjem slučaju da se gleda mesta kao lokalne samouprave, recimo koje su opštine najugroženije, demografski su najugroženije opštine, možda njih 15-20, moja recimo opština Svrljig je treća, što se kaže od pozadi. Tim opštinama moramo dati vetar u leđa, tim ljudima moramo dati vetar u leđa, moramo konačno pokušati, to nije sad u okviru ovog zakona, moramo konačno nekako naći načina da onaj zakon o vraćanju utrnih pašnjaka selima na korišćenje, taj zakon ili da ga stavimo van snage, ili da damo mogućnost da tamo možda se gradi, jer tu ima dosta površina koje su slobodne, koje se mogu staviti u funkciju i da sutra tu možda dovedemo i investitore i da damo mladim ljudima koji kroz program koje sada dajete vi u okviru ovog zakona o posebima, tim ljudima možemo još više omogućiti da se bave poljoprivredom, da li će to biti bilo koja vidna proizvodnja, stočarstvo, lekovito bilje i ono sve što je bitno. Zakon o vodama je isto na pravo mesto i mislim, ja ću svim srcem podržati predloge ovih zakona, jer mislim da su dobre, su odlične i da idemo krupnim koracima napred, što se kaže za naše poljoprivrednike. Hvala. Ište vi odmah i gospodine Matiću da saslušamo. Gospodine Matiću, izvolite. Pa dobro, gospodin Ješić je govorio sa vašeg mikrofona i dobro ste me podsjetili, pošto ste već jednom govorili ono da sad govorite samo drugom bojom glasa. Što se tiče njegovog predloga da u ovim vodotokovima porušimo ove vikendice, ja sam apsolutno za. Ali da krenemo od Inđije. Moguće kafana pasti. Posebno njegovih omiljenih. Izvolite. Hvala. Ministre, kolege i kolegice, predsjedniče, ja neću dugo, ja ću vrlo kratko
imam namer da i sutra se javim. Mislim da ova sva tri zakona su kapitalna, bez obzira na deo primedbi koje stoji i koje moramo treba popraviti, ni jedan zakon nije idealan, niti može biti idealan. Vidi se ovde energija novog ministarstva i dobro je što ide i što s ovim zakonima vršimo popravku svega toga. Mnogo je to bolje nego što je bilo. Pogotovo ovaj zakon o vodama. Tu se slažem sa kolegom Bješićem. Zakon o vodama bio je usamljen. Nije uopšte vidio ni levo, ni desno, ni nastavio se na zakone i tako dalje i tako dalje. Tako da, ja ću samo par stvari, mislim da je dosta rečeno i da će sutra na plenumu biti dosta toga. Vidim da je ovde predviđen i kroz okvir ruralnog razvoja infrastrukturni razvoj sela. Pogotovo u centralnom delu Srbije. Mislim da imamo takav tip naselja ili sela gde je to razvođen sistem. I tamo nam je infrastruktura svejedno koja da je jako skupa. Zato što je mereno u kilometrima to mnogo, mnogo više nego što su to mačvanska sela ili vojvođanska sela. A najveći, verovatno, mi nemamo razvoja sela ni poljoprivrede, ozbiljnog razvoja, ako nemamo ozbiljne infrastrukture na tim prostorima. I neki moj princip i tako dalje bio je da osnovno ulaganje u seosko područje bude kroz infrastrukturu, ono što lokal može i što mu dozvoljava. Od te infrastrukture postoje dva osnovna elementa, to je struja i putevi. Struja se rešava i mislim da je to u jednoj dobroj meri rešeno. Putevi su problem i bit će problem. Ministarstvo poljoprivrede tu kroz davanje određenih podsticaja za atarske puteve pomaže tu. Međutim, mislim da bi tu trebalo tražiti mogućnosti i načina da idemo na viši nivo puteva kroz značajne puteve na selu, tamo gde nam je ozbiljna proizvodnja i da to treba budu savremeni zastori, mislim i asfalt. Ovi zakoni su sve više usklađeni sa drugim zakonima, vidim da je ovde naslonjeno na zakone iz prostornog dela, na urbanističke planove, na planiranje i tako dalje, i to je jako dobro da to ne bude nešto samo za sebe. Mislim da su podsticaji pravičniji i pravedniji i jasniji. Ja ne bih sad da detaljišem ovde. Mislim da je to postignuto sa ovim izmenama i dopunama zakona o podsticajima i verovatno će tu trebati još popravke, ali mislim da se to uspelo dobrim delom i ovim izmenama i dopunama zakona. Što se tiče lokalne samouprave, ovde je kolega Milija pričao i tako dalje, nisam siguran da to treba rešavati na nivou Republike, ali lokalne samouprave koje osjećaju tu vrstu potrebe, one imaju svoje mehanizme da se one uključe tu i da rade. Ja bar imam određene iskustava i mislim da jako pomažemo građanima da što bolje funkcionišu, pogotovo u tom administratiranju koji naši seljaci nisu u dovoljnoj meri ni obrazovani ni obučeni. Što se tiče poreske metodologije, to je bilo pitanje i dobar je ovaj pristup. Vidjet ćemo kraj kako će to izaći, ali mislim da će to biti kvalitetnije nego što je bilo do sada. Mislim da će biti kvalitetnije. Ja nisam oduševljen što se to cepka iz poreske uprave. Ja, bez obzira što se misli suprotno, većina zastupa suprotno mišljenje, da je dobro što iz poreske uprave izvučena lokalna poreska administracija i što će biti izvučena i ovaj deo. Ja mislim da mi bežimo od nerada. Republička poreska uprava treba da radi svoj deo posla. Da li je to prihod lokalne samouprave ili prihod vodoprivrede sa svim? Ono nešto što me veže i veže me za moju struku, to je ovaj sistem za identifikaciju zemljišnjih parcela. Jako dobro.
u startu, jer mi smo do sad imali jedan razuđen sistem koji nismo imali kontrolu, apsolutno nikakvu. To je moj utisak. S ovim, ne verujem da će to biti u prvoj, drugoj godini, ali mislim već u trećoj, četvrtoj godini da će to postati već ozbiljno i da se mora vršiti kontrola. Kontrola, ukupna kontrola, ne samo korišćenja poslovnih sredstava, treba da bude i ta kontrola, ali mislim kontrola i korišćenja zemljišnih površina, mislim da je to osnovna stvar. I to je jako, jako dobro. Ja se ne bi složio ovde, mada je kolega otišao, ali je rekao da Republički geodetski zavod jednostavno nema takve podatke, tako da nije tačno. Republički geodetski zavod ima digitalizovane podatke o svakoj parceli i mislim preklapanje na ortofoto snimke dobit će se izuzetno dobra podloga za korištenje i za potrebe poljoprivrede. Da ima određene nedostatake i tako dalje, bit će. Međutim, mislim da se rad Republičkog geodetskog zavoda pogrešno shvata. Smatra se da on treba da izvrši samoinicijativno sve promene na nepokretnosti, međutim, to treba da izvrše vlasnici svojim zahtevom u Republičkom geodetskom zavodu. Zahvaljujem. Ja predlažem da čujemo gospođu Lazić. Vi ste bili jednom u sistemu, pa izvolite. Drago mi je da vidim danas ministra ovde. Što se tiče ovog zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju, samo želim jedno pitanje da postavim. Ovde se pominje, odnosno pitanje da li su zainteresovana strana imala i prilike da iznesuju svoje stavove. Misli se na poljoprivredne proizvođače, ovde je u analizi efekata zakona, to se spominje. Nažalost, u ovom odgovoru koji ste ovde dali, zapravo se iz toga ne vidi. Tu se samo kaže da su poljoprivredni proizvođači izrazili veliku zainteresovanost, ali se ne vidi da je sprovedena bilo kakva rasprava, da se oni upoznaju šta njih čeka kroz IPARD, šta je potrebno da obezbede, šta će morati od dokumentacije da imaju, s obzirom da je vrlo kratko vreme, IPARD se završava 2018, je li tako? 2020. Ali već kasnimo koliko. I mislim da je kašnjenje, ako vi me ispravite ako grešim, kašnjenje bilo jednim delom zbog toga što ministarstvo je trebalo da ima veliki broj, da proširi veliki broj zaposlenih kako bi bili spremni za sprovođenje ovog projekta. Zašto to govorim? Zato što sam bila učesnik u projektu DREPR koji je bio u periodu 2004-2009. Koji je vodilo isto ministarstvo poljoprivrede i kada su tema bila sredstva namenjena za postrojenje za sakupljanje stajnjaka, svinjogojskih i govedarskih farmi, sistemi za rasprostiranje stajnjaka po njivama, primjena dobre poljoprivredne prakse, jedan sveobuhvatni projekat i mislim da se iskustva iz tog projekta mogu primeniti u ovom slučaju. Znam da je tada bilo velikih problema upravo kada je krenulo realizaciju, da se desilo da mnogi farmeri nisu imali adekvatne papire ili je bilo problema. Zato čisto izražavam bojazan da ljudi možda neće biti dovoljno spremni, a sem toga mali proizvođači se već sad unapred pribojavaju da će u suštini ovi veliki biti daleko spremniji da uskoče odmah u korišćenje ovih sredstava. To je prosto komentar vezan za ovaj zakon. Što se tiče zakona o podsticajima, tu bih samo želela da se osvrnem, pošto sam ja lično neko ko se bavi zaštitom životne sredine i vidim da imate podsticaje za očuvanje i unapređenje životne sredine, da li će tu biti predviđeno i investiranje upravo u ove sisteme za sakupljanje stajnjaka i da bi se konačno taj princip adekvatnog i higijenskog prikupljanja, odnosno držanja svinja i na farmama, evo čuli smo malo pre od gospodina Ješića o pojavi bolesti i tako dalje, mislim da u tome jako puno imamo problema, a ima negde preko 100 farmera, ako se ja dobro sećam na osnovu ovog projekta koji sam već pomenula, koji su dobili sredstva i iskoristili za te tankove i prošli razne obuke, tako da bi želala da se to prosto nastavi. Nažalost, posle 2009. godine nije u fondovima, ni poljoprivrednima, ani zaštite životne sredine, nisu za te namene korišćena sredstva, odnosno nisu, koliko se ja dobro sećam, nije bilo takvih ni konkursa, pa prosto želim da podstaknem da se i u te namene usmere određena sredstva i da se kroz te projekte stimulišu poljoprivredni proizvođači. I što se tiče zakona o vodama, što bi mi rekli, je ovo jedan lep zakon,
ko zna koji po redu lep zakon koji je usklađen sa direktivama Evropske unije, ali ima jedan detalj, jednostavno u obrazloženju se kaže da na osnovu stanja kod nas u sektoru voda biće nam potrebno u narednih 20 godina ulaganje od preko 6 milijardi, ako sam ja dobro sabrala, vezano za pitke vode, za otpadne vode i za ulaganje u zaštitu od poplava, znači preko 6 milijardi evra ulaganja. I kaže, to će sve biti sprovedeno, međutim, jedan pasus kaže, s obzirom na naše ekonomsko stanje, siromaštvo i tako dalje, ovo će se ulaganje vršiti u skladu sa mogućnostima. Pošto znamo da su nam mogućnosti male, ja sam zato i rekla na početku, imat ćemo jedan lep zakon koji ćemo teško u praksi moći da sprovodimo, počevo od toga da lokalne samouprave od kojih se očekuje kada su pitke i otpadne vode u pitanju da vode celu priču, oni to neće moći da podnesu, tako da kažem. I još jedan aspekt svega toga, vezano je i sa onom prvom pričom oko IPARD-a, da li ćemo biti spremni i da ona sredstva koja će nam biti na raspolaganju u procesu pristupanja namenjena za ovu oblast, da uzmemo, tako da kažem, ako već, nažalost, ne cenimo, odnosno ne negujemo kadrove, tu mislim i na ljude sa građevinskih fakulteta i tehnologije i tako dalje, prosto u ovom momentu i da nam kažu evo vam sredstva, možete odmah da krenete sa izgradnjom, ne znam, 10 postrojenja za tretman otpadnih voda, vi u ovom momentu nemate počev od projektanata pa do izvođača i do onih koji će raditi na takvim postrojenjima da ih osposobite, odnosno da ih imamo. To je nešto što zvuči lepo kad čitate, sve ćemo uraditi, bit će super, ali u realnosti bojim se da će biti problema. To je prosto moj osvrt. Mi smo dali amandmane, vidjet ćemo šta će od svega toga biti usvojeno i da li će se, kako će se taj zakon posle sprovoditi. I samo još jedno pitanje. Strategija upravljanja vodama na teritoriji Srbije je, koliko ja znam, 2015. usvojena, ali usvojena uopšte? Nije. Znači, a ona se naslanja na zakon iz 2010. sa dopunama, odnosno zakon iz 2012. Znači, da li će se ona sada menjati ponovo, jer na bazi te strategije, ne znam, planski dokumenti i tako dalje. Bojim se da tu isto tako gubimo vreme na različite pripremu dokumentacije. Znači, vešti smo da imamo i zakone i da imamo strategije, ali, kažem, jako se bojim da ćemo u praksi imati puno problema. Hvala lepo. Izvolite. Zahvaljujem. Pa, počet ću od kraja. Što se tiče IPARD-a, ako se li ičemu pričalo u zemlji Srbije za 1-2-3 godine, ako je bilo igde više radionica i saznanja o IPARD-u, to je bilo u zemlji Srbije. Nažalost, bilo je sve na nivou radionica i nekih edukacija, apsolutno su upoznati poljoprivredni proizvođači, isto i prerađivači u kompletnog IPARD-a i tu nemamo neki problem. U februaru i martu ćemo još dodatno odraditi edukacije, jer mi očekujemo prvi konkurs tek tamo u septembru, kada prvo završimo proces akreditacije. Što se tiče ovih agroekoloških mera koje ste spomenuli, ovo o čemu ste vi konkretno govorili, obuhvaćeno je kroz jednu našu drugu meru, to je kroz investicije. Odatle subvencionišemo izgradnju takvih kapaciteta. Što se tiče pitkih i otpadnih voda koje ste spomenuli, a vezano je za izmene zakona o vodama, činjenica je da je to neki okvir koji je u narednih 20 godina u skladu sa analizom Svetske banke došlo se od tih informacija. Ali ja ću vam samo reći, nije jedino budžet Srbije i nije jedino ova sredstva od Evropske unije, alati kojima se ovo može realizovati. Vi imate, koliko sam ja uspeo da vidim, na dnevnom redu Skupštine Srbije je još jedan zakon, to su izmene zakona o javno-privatnom partnerstvu. Ja ne vidim, pa ne znam ja zašto tako ta reakcija, ja ne vidim bolji alat u ovom trenutku, nažalost. Pa da vam pravo kažem, ja sam to radio i krenuo sam baš kod pročišćavanja otpadnih voda time, ja se bojim i ne vidim načina da na drugačiji način reše lokalna samouprava ovaj problem, baš zbog obimnosti sredstava i nemogućnosti posebno kreditnog zaduženja za ovakve kapacitete od 10, 15 i 20 miliona evra, obzirom na veličinu gradova. Tako da ja mislim da je to jedan od alata koji može naročito koristiti dok ne budemo bili
u mogućnosti da koristimo znatno veće sredstva iz Europske unije. U ovom trenutku obavestit ću vas da su tri projekta za prečišćavanje otpadnih voda kroz IPA 2017 i IPA 2018 će biti realizovan. Najveći od njih je pročistač otpadnih voda na prostoru Niša u iznosu od 53 miliona evra i to su sredstva koja će biti namenjena iz Europske unije i zato smo konkurisali. Ima mnogo toga da se rešava, ali ne kažem da ćemo sve završiti, ali stvaramo uslove da se ovakvim stvarima bavimo na kvalitetan način. Zahvaljujem. Dame i gospod narodni poslanici, pošto se više niko nije javio za reč, stavljam na glasanje. Ko je za? Zaključujem pred... Treba ste se prijaviti. Prijavio sam se prema što je kolega Rističević krenuo da prođe glasanje. Ja sam član i zavod, ja sam narodni poslanik, pa sam zato čekao da se završi. Ovako. Ja ću da napravim presedan. Iako ne govorite istinu, nije to sve. U sistemu nije bilo nikog, ali nema problema, napravit ću presedan, izvolite. Samo trenutak, prijavite se na gospodina Matića, jer je to nešto, tu i gospodin Ješ seda i bi isti problem. Izvolite. Zahvaljujem predsedavajućem, bilo je bukvalno u trenu je kliknuta prijava za reč, tako da sad, vrlo kratko samo, izmenama zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju, ako sam dobro ispratio, ukidaju se subvencije za premije na osiguranje useva. Ne? Ok. Zato što... Da, imamo subvencije za upravljanje rizicima. To imamo. Ali ovde je bilo propisano 40% premije osiguranja eksplicitno, znači to će biti mera koja ostaje zadržana, zato što iz definicije podsticajne mere upravljanje rizicima ne vidi se eksplicitno, zato pitam. Stavljamo samo mere koje se menjaju. Zahvaljujem. Zahvaljujem, samo trenutak. Prijavite se, izvolite za snimke. Izvolite. Zahvaljujem se. Ako ste... slušali pažljivo moje izlaganje uvodno. Nije bio na početku. Aha, izvinjavam se. Bio je, gospodin, negde tu je. Mere smo sada, mere koje koristimo, smo uskladili sa evropskom regulativom i nazive. Iz tog razloga imamo kod ove konkretne mere promenu u formulaciji, ali to su stvari koje obuhvataju taj alat o kome vi pričate, odnosno na osiguranje, naravno da ne ukidamo. Šta više, meni je da vam pravo kažem, meni je ideja da ovaj sistem finansijske zaštite razvijemo do mnogo većeg nivoa nego što je to sada. Ne samo na ovo opšte osiguranje. Da vam pravo kažem, ja uopšte nisam zadovoljan ovim kako sad funkcioniše. Iz jednog prostog razloga, jer ovo je neko opšte osiguranje kad dođe do naplate štete, pola njih, ne pola, ko zna koliko, ne mogu ni da naplate to. Mi moramo ovde da vodimo računa, da razvijemo alate i radimo već sa Mađarima na ovom modelu. Zahvaljujem. Procedura je sledeća. Glasamo za svaki zakon pojedinačno. Zaključio sam pretres i molim da se izjasnite o predlogu zakona izmene i dopune zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju u načelu. Izvolite. Zaključite. Glasi samo članovi odbora. Molim? Da. Nije glasao. Dobro. Napominjem. Za 12, protiv niko, uzdržan niko, glasalo 12, nije glasao jedan narodni poslanik. Saopštavam da smo usvojili predlog zakona izmene i dopune zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju u načelu. Molim da se izjasnimo o predlogu zakona izmene i dopune zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju u načelu. Izvolite. Pomozite ko ima problem, neka samo podigne ruku. Ja mislim da ste više. Svi govorili s tog mikrofona. Pa ti prešla na jedinicu. Za 12, protiv 1, uzdržan niko, glasalo 13, nije glasalo 0.
saopštavam da smo usvojili zakon o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju na čelu. Idemo na treći zakon. Predlog zakona izmena i dopunama, odnosno predlog zakona izmena i dopunama zakona o vodama u načelu, koje za... Odnosno, pardon. Izvolite, glasajte kako želite. Samo trenutak da se sistem oporavi. Predlog zakona izmena i dopunama zakona o vodama u načelu. Izvolite, možete... Za 11, protiv niko, uzdržan 1, glasalo 12, nije glasalo 1, od ukupno 13. Saopštavam da smo usvojili predlog zakona izmene i dopunama zakona o vodama u načelu. Izvestilac je predsednik odbora. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda, to je razno. S tim u vezi ja želim da zahvalim ministru poljoprivrede i njegovim saradnicima, savjetniku predsjednika, predsjedniku vlade, na uloženom trudu gdje smo uveliko otklonili nedostatke u, pre svega zbog IPARD-a, koji je finansijski instrument i koji treba da bude podrška našim poljoprivrednim proizvođačima. Novac koji je promašen je definitivno izgubljen, ja mislim da ćemo ga iskoristiti. To je bilo 12,5 miliona evra, ako se ne varam. Mi kao odbor smo u prošlom sazivu imali blage probleme sa onima koji su ovde predstavljali Ministarstvo poljoprivrede, posebno ovaj deo vezan za ruralni razvoj. Ja zahvaljujem posebno gospodinu Ješiću koji je ovako imao dosta kvalitetnu diskusiju bez obzira što je politički neistomišljenik. Sem onaj deo, naravno, gde se ne slažemo, odnosno slažemo se u uklanjanju svih objekata. Mnogi će nas zbog toga zameriti. Ali vezano za evropsku zajedničku poljoprivrednu politiku sve smo i bliži, sve se više usklađujemo i s tim u vezi ja sam u obavezi da kažem ono što sam primetio da nismo do kraja rekli, a to je da u tom usklađivanju i mi pravimo zaokret koji je Evropa napravila 2013. godine i oni su to izračunali i te svoje promene da primenjuju od 2014. do 2020. Mi ćemo preklopiti 2021. što znači da ćemo imati vremena da 2019. i 2020. osmotrimo neke njihove nove zaokrete, da su oni rešili da pređu, kako oni to kažu, sa podrške milionerima, da pređu na podrške milionima i posebno je kvalitetno onaj deo koji se tiče ruralnog razvoja. Konačno smo i mi se okrenuli u tom smeru, s obzirom da i Evropska unija, a čak i Ujedinjene nacije, idu na to da će ta mala poljoprivredna gazdinstva ruralnim razvojem dobiti neku šansu i da će ljudi kroz ruralni razvoj steći priliku za i u Evropi za otvaranje nekih novih radnih mesta. Oni poseban akcent bacili na mešovita poljoprivredna gazdinstva. Naravno da oni imaju daleko veće sredstva, 58 miliona, to gospodin Vamočić zna bolje, izdvajaju godišnje, a da u četvorogodišnjem periodu, za godinu dana, u četvorogodišnjem periodu samo iz zajedničkih fondova ima negde 90 nešto milijardi za ruralni razvoj, plus nacionalna sredstva. Mi nemamo obim tih sredstava, ali svakako možemo u ovom predpristupnom periodu da koristimo IPARD sredstva. Oni koji to ne budu mogli da koriste, koristit će nacionalno, oni koji ne budu koristili nacionalno, koristit će pokrajinska i lokalna. Tako da mi je drago što smo mi, evo po tačkom razvoju, da to kažem, da se ne mešam kao dobar arbitar u prethodne diskusije, da mi je drago da se konačno neko našao da ove karte poređa svojim redosledom i da krenemo da realizujemo. Ostalo je još ta zgrada i objekta da to rešimo i da krenemo, naravno, da naši poljoprivredni proizvođači na konkursu krenu po taj novac za potrebe gde je nivo podrške u zavisnosti od programa, koliko se ja sećam, u 40 pa i do 70%. Dakle, verujem da ćemo mi to uraditi, verujem da će i, ja ne verim poslanike na vladajuće i opozicije, ne verujem da će svi članovi odbora, pa i poslanici koji nisu članovi odbora, zanima ih ova tema,
da će dovoljno dati svog doprinosa da svi zajedno to izgovorimo. Što se tiče prelemana, želim da zahvalim poslanicima iz prošlog saziva što su bili veoma aktivni u tom cilju. Mislim da smo mi ispunili svoju svrhu i da po članu 32 SSP-a mi više nemamo praktičan razlog i ne možemo da dokažemo poremeće na našem tržištu da bi te prelemane očuvali. Dakle, i onako smo imali blagu raspravu sa Evropskom komisijom. Mislim da u nekom sledećem periodu, kad su njihove cene više od naših, da nemamo argument da bi se sa njima nosili vezano za te prelemane. U svakom slučaju želim da zahvalim pre svega nekim zemljama, članicama Evropske unije, njihovim predstavnicima u Srbiji, koji su bili više za prelemane nego što su to bili neki naši predstavnici koji su tada bili trenutno radili ili zauzimali neke pozicije u Ministarstvu poljoprivrede. Nadam se da je sad to ministarstvo sinhronizovano, da nema tih raznih ekova, da neće niko ići u stranu ambasadu da se žali ukoliko budemo štititi svoju poljoprivredu, naravno u skladu sa SSP-om koji nije sjajan posebno u oblasti poljoprivrede, zato nas očekuje neka malo teža borba koja će ipak na kraju po meni biti plodotvorna, jer da bi mi nešto promenili iz SSP-a treba nam podrška 28 zemalja da bi izmenili taj SSP koji u delu za poljoprivredu baš nije sjajan, ali mi ne možemo da se kockamo i da izgubimo dobre devizne prihode i čak i suficite koje imamo sa određenim zemljama, zato što je neko nekada jednog dana potpisao veoma loš deo SSP-a po pitanju poljoprivrede i po pitanju onih nesretnih nekretnina sa kojima ćemo se nekako zajednički izboriti, s tim u vezi zakonom o poljoprivrednom zemljištu, još jednom izmenom da se zakoni menjaju da budu dobri za ljude, pokušati da zaštitimo naše poljoprivredno zemljište na takav način da to nije zabranjeno, ali baš nije ni moguće. I mislim da možemo da očekujemo svi zajedno da ćemo se, što se tiče ovih zaštite Dunava ili kako je taj projekat, to gospodin Glamoči zna, to bi bilo veoma, onako kad bi otvorili tu te rezervoare za zaštitu Podunavlja, čini mi se da je bio projekat milionski koji je bio vezan za poljoprivredu, pa je bio vezan za rezervare za đubrivo, stajsko đubrivo koje se odlagalo u te rezervare. Bilo bi zanimljivo pročačkati malo ko su srećni dobitnici tih sredstava u zaštiti Podunavlja, ja sam našao jednog na Zlatiboru, recimo. Bilo bi jako zanimljivo, ali baš nemam nameru baš da previše, što naš narod kaže, čačka mečku i ovako sam previše opterećen, a i ne želim više da previše targetiram samog sebe. U svakom slučaju ja želim da zahvalim i predstavnicima ministarstva, ministru, svim članovima odbora, poslanicima koji nisu članovi na saradnji za danas. Ako ima još neko nešto da doda, ako ne, zaključujem 7. sednicu najvažnijeg odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Hvala vam još jednom.